Cūku snimimo. Evo imamo i Cūku. Sad smo snimili tam, kurban smo snimili već. Već smo kurban snimili, ja. Snimili smo kurban već. Pa, ja, snimili mi pričam ti sad, vidiš, snimili mi kurban malo prije. I uploadirat ćemo, imali Cūku, snimili za 3 mjeseca, kaže tek. Ja, 3 mjeseca, kaže on će naravno snimiti, da, tako je. Ne, pa ne znam, to je drugi film, pričamo sad s Cūkom. Cūkom pričamo isto što on je tam snimili onoga Playboy Cūko isto. Babo kupio, nije kupio Cūku, našao Cūku, došao od ranio Cūku, nije napravio kolibu, ne. Nije ni kolibu još napravio. Napravit će, ne. Nisam kupio ja nikakvu igračku. No, nikakvu igračku nisam kupio. Ne znam kako se zove Cūka. Ha? Kako? Zoveš se nešto? Kako? Ime? Ari. Si Arija. Ne znam, sad ne mogu baš translatirati, nije mi translacija uključena. Evo, dosta se snima. Mogu ja još snimiti, ali hajde pričaj ti. No, stadom na lanac. Stadom na lanac. A? Stadom na lanac. A? Stadom na lanac.